u provinciju. Ako budeš bio ozbiljan, ako budeš neozbiljan... Znači da radi na sebi. Znači radi na sebi da budeš britka sablja ko Janko Sibinjani. Eto. Da li je Milošević trebao da preda Kosovo i Metohiju bez borbe? Ako je Bog poslao upozorenje caru Jevrejskom da se preda caru Vavilonu preko svog izaslanika, da li je i Bog Miloševiću poslao upozorenje pre bombardovanja i ultimatum? Ako ne uradite to, sledi vam bombardovanje. Znači li to da Bog pred svaki rat i oružani sukob šalje poruke nepokornim i neposlušnim narodima, predajte se ili vam sledi crna pogibija? Pa vidi, jako je teško reći šta je Milošević u tom trenutku trebao da uradi i šta je mogao da uradi. Milošević kao čovjek koji nije biblijski religiozan, on je uradio u tom trenutku najbolje što je mogao. Nije tu bilo samo da se oduzme Kosovo, nego da se pokori Srbija, da se sruši Milošević, da se dovedu ovi poltroni preko kojih će oni moći da razvaljuju Srbiju na svaki mogući način, kao što su i razvaljivali od 5. oktobra do 2012. Tako da jako je teško sad da ja pričam šta je Milošević trebao da uradi u tom trenutku. On je čovjek koji nije verovao u Boga, nije bio biblijski religiozan, možda i verovao u Boga na neki svoj način. Čovjek koji je teološki nepismen, on je radio po svojoj savesti najbolje što je mogao. Mislim, nije radio najbolje što je mogao, da je radio najbolje što je mogao, ostao bi na vlasti. Ali ljudi ne razumiju kako funkcioniše ovozemaljski sistem. Ovaj sistem ovozemaljski vode satanisti koji uživaju u ljudskoj patnji, u ljudskoj muci. To su ljudi bez osjećaja. Razumeš? Ne možeš ti sad da snimiš video kolumnu ili da ovde ispričaš i sad da ti postagneš nekog od tih krvopija na neko moralno delo. To je kao kad bi ti Vuku koji ide da kolje tvoje stado rekao, pa nemoj Vuče da kolješ, pa to nije lepo, zašto to radiš? U ovom svetu nema milosti. Znači, nema milosti, on te kida. Znači, svrha bombardovanja Srbije do uzimanja Kosova. Svrha toga je da se instalira satanizam. Na Kosovu se rade mnoge gadne stvari. Ti na Kosovu imaš gej paradu. Znači, to je svrha, dovedeš neke kriminalce da vode državu, da bi mogao da rastačeš državu i narod. Razumeš? Srbija, dok je bila za vreme Dosmanlija, nije trpela nikakve pritiske od spoljnog faktora, jer oni su sve izvršavali šta je spoljni faktor tražio. Srbija je sad pod pritiskom, pod velikim pritiscima, zato što ljudi koji vode državu, pre svega predsednik Srbije, ne ispunjava sve njihove, nego na ovo, pa malo ovo, ali ovamo traži ovo, pa nešto odrađuje, razumeš? Tako da, teško je sada ja komentarišem šta je Slobodan Milošević mogao da uradi u tom trenutku. Jer on se zaglibio duboko, povezao se s nekim američkim kriminalcima koji su mu nešto obećali i Amerika je podržavala u početku Jugoslaviju, međutim pod pritiskom Vatikana Amerika se okrenula protiv Srbije, odnosno protiv Miloševića i onda je Milošević pušten iz vodu. Kad imaš ti posla sa kriminalcima, svašta može se desi. To je ona izreka koja kaže ko s đavolom tikve sadi, o glavu mu se obijaju.